Pozdrav svim ljudima, moje ime je Petar, a način prvo moje doživljavanje treća epizoda sa Andrijom. Jep. I opet se izvinjavamo ako je meni čudan glas, zato što je Petar nešto zezna. Sa programom, a moguće je da je i meni malo tiši glas. Znači u drugoj epizodi, ako ste odgledali pre ove, nadam se da jeste. Osim ako izađe ova ranije, nadam se da nije. Znači je postavimo isto vrijeme po koje se provuču. Pa nemoj, tek ovu dan posle. Znam. Ako ste odgledali drugu epizodu, vidjet ćete da smo izašli napolje. Zove se Izlazak napolje epizoda sama. Našli smo još malo dijamata, sad imamo 43. I još ništa nismo. Ja sam našao još. I ja sam našao. I još ništa nismo pravili više. Znači, samo smo ubili 3 konja da bi uzeli leder. Zato što to sam zaboravio da snimim. Tako da sad imamo 46, a trebalo nam 45, tako da sad samo da nađemo 3 steka trske. To još nisam. I pravimo 30 level enchanti. Imaš lapisa možda malo? Sorry, da iskupao sam malo baci da vidim. Koliko imamo? Imamo skoro pola steka. Više. Malo više, malo. Za 2 više. 4. Ne. Za 2, brate, 32. Slučajno sam pogledala u trsku. Dobro, u ovoj epizodi ćemo praviti kuću, vjerojatno ćete već kapirati po naslovu. Tako da, džabe to govorim. U prošloj epizodi ste vidjeli da smo skoro umreli. Ja nisam, ja sam pobjegao. Ti si pobjegao, ja meni ostalo u jednom trenutku i čak i jedno srce kad su me napali 2 skela. Ja mislim da je 1 ili 3. 2, 1. A u prvoj epizodi kad ti pukao, kad si imao 1,5 srce. A dobro, to je prva epizoda. Ovo je već 3. Brate, ja sam moj močir. Luc. Ajde, Andrija, evo ti, da ti dam drvo malo. Ti napravi kako zove? Čekaj, ajde napravimo čestove, da ostavimo nešto. Ajde, napravi ti, pa da ostavimo sve moje gluposti. Pa daj mi crafting table, ne? Crafting, evo ti jedan. Pa više se da mi postaviš, ne mogu da uzmem. Dođi. Kako ćeš napravim 2 česta. Pa da napravim double chest. Ne, 2 double chest. A to dam. Koliko sad? Ne, double chest. Dobro, sad je pola 3. Ostavljaj cobblestone. Iako sam joj pola cobblestone ubacio. Čekaj, uzet ću samo 2 steka da imam ovako. Evo ti daje red. Peki, znam. Čekaj, redstone mi, dijamanti ću ostaviti. Petre, gledaj u chest šta ima. Skroz dole. Tako. Ne, stavi ga skroz dole. Dobro, dijamanti ću, lapis i gold ću i coal ću ostaviti u inventoriju ako budemo otišli daleko od kuće. Evo stavi ovdje kožu. Postavi i ti. A ne treba nam više. Daj sad ja da posadim trsku ovdje. Treba nam 3 steka, tako da mi imamo da skupljamo. Ljudi, znači molim da se subscribe-ujte na onaj kanal što sam pravio u onom videu. Nikako da skupi 10 suba, još malo mi fali. 1 sub. Ajde, pomozite deci. Deca. U stvari imaju samo jedan mlađi od mene, drugih 2 su stariji, ali sve jedno. Ja imam 11. Andrija ima 11. Mislim, on je za nekoliko mjeseci mlađi od mene. 5 mjeseci što hoćeš. Ti si septembru, ja u maju. 4. Važno ti. Nemam pojma. Znači mi smo puni krad. Da, u prošloj epizodi Andrija mi je tražio hranu i nabavi. Nisam ni morao da moram. Andrija, pocepaj. Moramo što pre da zasadim. Znači 3 steka, ja se nadam da ćemo uspjeti u sljedećoj epizodi. Čekaj, ću ja napravim šaval. 4. Priče je.
4. epizode će biti vjerojatno ćemo da tražimo trsku i da skupljamo za 30 level enchant. Čekaj, pa nema toliko trske. Nema veze, samo napravi. A u stvari treba, imam. A kako sadiš tu? Valjda treba pesku. Pa može. Ostalo mi je 7. Idem ja da skupim sand. Ali za staklom. Ne, za trsku. Pa ne treba nam, brže raste na ovom. Isto u stvari rastu. Isto. Ne, mali zombi. Mogu da ga hitnem, what the fuck. Eto. GG10. A lepše je na ovom. Koliko ti treba? Je ti dovoljno 24? Ne treba, Andrija. Čekaj, dosta. Ovdje ćemo da sadimo. Čekaj, za staklo bi treba isto. Dobro, za staklo uzmi. Dobro, na kraju epizode ćemo tek nastavimo sve. Ne. Dobro, znači ova epizoda će vjerojatno biti samo građenje kuće, osim ako ne bude palo. Ne, noć, ja. Ajmo onda brže, brate, završit će se epizoda kao prošli. Aj. Ovo, brate, sad mi stižu poruke na telefon. I to od Viber. Ljudi, ako želite roditi me na Viber, ime će biti u opisu videa. U deskripciji, kako vi to zovete već. Imam 30 svinjskog mesa i 30 ovoga kraveća, kako bi rekao. Kravetin. Onda je rođen, uzet ću ja. Avetinja. Ma bre, Džaki je najveća avetinja. Ako ste gledali Džaki... Ti znaš ošto? Avetinja, znam, pa čituje Dex na live. Ja potrošio sam ugalj. Ja imam samo 19. A ja imam samo 0 više. Ajde daj da ti zamenim sa sandom. Nećemo da menjamo sad, pusti. Stavi samo evo ovdje, možda ako može da se stavi na sandu ovdje iza. Probaj. Šta sad? Ko? O, brate, sam sad je Facebook, više nije... Ovaj put je bio moj mami. Ne može, džabe. O, brate. Šta? Ne mogu da stavljam na sand ovako iza, mora baš ovdje blok pored. Ne može jedan blok iza. Ali stavi, lepše izgleda. Ajde, ti pravi dimenzije kuće. To sad ću. Sad ću dignuti gore, krenu ću zapljajiti. O, brate, uplašeno. Andrija nema toliko dosta, nema Andrija toliko jak komp, tako da vjerojatno neće uskoro izlaziti na njegovom kanalu. Ne da nemam komp jak, nego nemam memori. Pa dobro, ako nemaš jak komp, onda nemaš ni mnogo memorije. Nije nego... Ne koristim hard disk od ovog kompjutera, nego koristim hard disk od... Čitavu memoriju istrošio. Ne, nego zato što koristim hard disk od onog prošlog kompjutera, ne koristim od ovog. Što ne kupiš novi? Mogu ja i ovaj da iskoristim. Od ovog kompjutera, od ovog koga imam, njemu je hard disk 93 giga. Znači ako će... Mogu na taj hard disk da promenim ovu novu. Znači ako će u sredu, ja mislim da izađe druga. Mislim, vi ćete valjda gledati u sredu, osim... Nemam pojma. Onda bi trebalo u četvrtak sigurno da izađe treći. Ajde ću pravi dimenziju. Ajde pravi. Čekaj samo da očistim sve ovo. Very up. A, brate, glupi. Fuck. Au, brate. Pa čekaj vidim, da li sam ja lijepo izračunao da treba 45? Tačno. Da, tačno 45 treba, Andrijan. 12, 30, 40. Je dovoljno 14 širina kuće? Pa i previše, mi nećemo imati toliko drva, to mi stavi. Što više to bo... Ne, ma brate, čekaj ja ću da izmerim, ajde baš. Ajde 12, ajde 12.
10, evo. Ne, Ajde, 12 ima. 12. Idemo da cepam drvom. Obično. Od običnog drva ćemo da pravimo ove zidove. To su samo dimenzije. Drvo nam je najmanji problem sada. Najveći problem nam je hrana. Ne, hrana je najmanje isto. Gronjo, ja imam koliko hoćeš. Ja imam 28 komada. Imam stek skoro. A ja imam pola steka. Ja imam više. Ovo još jedna krava, više nam ne treba kravi, tako da ću samo ubijemo ovog skeletona. Skeletoni više i nisu toliko jaki kad se full iron. Ono kad tek počinješ serijal jedno od skeletona bežiš. Hej, ovca! Onda našao sam ovce. Pa vidio sam ja malo pre, a nisi teo da ih pogledam, šta će. Krevet. A da, krevet! Ja sam poravio skroz. Ja mislim već imao krevet. Ima samo 3, znači fali nam još 3. Evo ga još jedna, dobro je. Dark Oak Wood šuma, da uzmem malo Dark Oak Wood drveta. Možda budemo nešto pravili od njega. A brate, glupi skeletoni smaraju. Kad se slabi, šta radi? Slučajno sam napravio 16 vrata. Čekaj, kako sam ja difficulty stavio? Slučajno sam napravio 16 vrata, mislio sam kako se zove da se dobijaju jedna vrata. Da, znaš na koji sam difficulty slučajno stavio ovaj server? Na koji? Na easy. A vi koliko se mobova stvara na easy, tek na normal ili na drugim. Dobro, ajde ćuti. Ja, mi ćemo ovo snimati, možda ne stignemo da napravimo cijelu kuću. Stići ću. Pa već 12 minuta. Ja ću. Dobro, Andrija. Ajde, ti pravi po koliko stigneš. Znaš da se uči u tebi. Andrija. Šta je? Ono minut videa samo smo čutali. Dobro, ajde pričaj ti, ja ću građu šta ću ja. Pa ja cepam drvo, ne mogu ja nešto posebno da pričam. Aj nisam smislila nikakvu temu. Pa baćeš, kad je preživljavanje ne priča se temu. O da, znam, ja ovdje obično pričam o gameplayu, ali zašto nije neki zanimljiv gameplay? Ljudi, trebao je, ako ste čuli ste u prvom epizodu, trebao je izaći za Skywars, a ja sam uradio najveću glupost s tim videom. Slučajno sam ga obrisao. Tako da Skywars neće izaći uskoro. Kad budemo imati vremena, ja i Andrej ćemo snimiti. O, zombi, 2 zombija. Dobro, i ne, skeleton i zombi, nisu 2 zombi. Umri zombi. Dobro, skeleton je slabeć. Ovo. Andrija, koliko si u širinu stavio kuću? 12 puta... 10. 12 puta 10, tamo. Koliko je velika? Da. 12 puta 10. 12, dobro, barem je parambol. A nemamo sredinu, znači morat ćemo 2 vrata da stavimo. Gdje si ti uopšte? Pa evo, vraćam se kući, bio sam uzimao 6 vune.
Ja to sam vidio na jednoj mapi, takav dizajn. Pa dobro. What creative. A ta mapa je baš odavno napravljena. Daj mi bucket. 3 mi daj sam. Otkud mi? Evo ga. Pa napravi, brate. Dok da pobacimo ove gluposti u čest. Napravi, Peki. Sad ću čekati. Evo ti. Čekaj, možda možemo nešto da napravimo. Nisi video bucket? Jes. Aha, a Peki si. Andrija, može ovako? Ne znam, ružno je. Šta misliš, Andrija, da slonimo ovo? Šta? Ne, sklonim. Ajde. Šta, krug će da bude, a? Šta ovo kao drži možda ovako, Andrija? Šta? Nemoj sad, čekaj. Radi, prvo da napravimo kuću pa ćemo dodavati dekoraciju. Daj drvo, jel imaš još ovako drvo? Sprus. Da. Nemam uopšte sprusa. Fuck. Jo, ajde idemo da tražim sprusa u šumu. Ajde. Ajde ćemo zajedno. Ne, ti u stvari ostani. Imam samo Darkovog vuda ako ti može pomoći. Nema veze. I kraju smo epizode. Dobro, snimat ćemo još jednu. Pa da, 4. epizoda će biti završena kuća i... Valjda. Što dok ne završim? Valjda ćemo, valjda ćemo ne završiti. Aj da, teško ćemo naći sprusa svud. Teško ćemo naći sprusa svud i evo našao sam ga. Andrija, već sam našao. Pa dobro. Dajte ko sreći. Bravo. I ako želite da vam kažem kako da dobijete besplatan krekovan Bandy Game, zašto ga ja nisam sigurno plaćao, nego kako da ga registrujete besplatno. Ko ne želi da plaća. Ako ste već platili, onda vam ovo ne treba. Mislim, možda ne budem ni pravio, to su zavisi od vas. Šta si sad to čuo? Andrija, ti dovoljno 30 komada i više, malo više. 32, ti dovoljno? Jest. A neće ti trebati plenkovi, a? Samo to. Šta? Neće ti trebati plenkovi. 32 komada. Da. Ajde, dosta je, ajde. Ljudi, ja se odmah vraćam u epizodu, samo nešto uradim. Pa, ćao. I Evo nas nazad, ljudi, otišao sam samo nešto da uradim, nešto mi je pisalo u chatu, evo vidite. Sad se gasi za 10 minuta, pa sam morao da mu popravim vrijeme. Ali sad se vraćam kući. A Petre? Sad ne napraviš kuću kao na Rick Survival. Ovako mi je sad nekako drugi dizajn, ajde. A dolazi. Mi se sviđa ovaj dizajn. Mislim, ja sam ovo samo lupio, nisam uopšte. Ovo je moj dizajn. Ne znam kako. Za ta vrata to si vidio sa YouTube. Nisam, majke mi.
Kako ta mapa je napravljena još prije što si ti počeo da igraš Minecraft? Nisam, ne znam ja ovo. Ja sam ovo samo krenuo bez Ti igraš veze. možda 2 godine. Samo što bi se svidao. Ti Minecraft igraš 2 godine, a mapa je napravljena pre uhaha. Ali meni se samo svidao ovaj, kako se zove. Evo ti Andri, rođi. Čekaj da bagala mi se voda. Samo Meni se nisam- samo sviđa ovo mi se nekako sviđa pa Joj. krenuo sam da pravim. Andrija, ovo je Dark Oak Wood. Ne seri. Au, Pa džabe sam tražio, evo ti Andri Dark Oak. nema veze, nije toliko razlika. Uhu! To sam već nacepao, ono, bleh. Evo ima da pokupim trsku. Stvari se ja snađem dead. Ti znaš da ovo je moj dizajn. Sorry, nije ni moj čak. Ja sam ovo sad tek provalio ovaj dizajn. Ne znam ni odakle mi je ovaj dizajn. What Kako the si fuck? saznao za ta vrata? Petar, ti znaš, ja ne znam ni odakle mi je ovaj dizajn. Ovo sam samo krenuo bez veze da gradim. Dobro, 3 steka trske, ajde ćemo da skupljamo nekih... Ne znam. Dobro, imamo slime ball. Ostavit ću. Mora ga ne pretjeram ko u prvoj epizodi. U 20 minut, evo ga Andri, 22 minut se njimanje. 22. Da. Ajde još malo pa ćemo završiti. A brate, baš moraš ko step. Ne znam, brate, to bi došlo. I to je to za ovu epizodu. U sljedećoj epizodi ćemo da dovršimo kuću i naravno, ako je završimo na vrijeme, i onda ćemo da probamo da skupimo trsku za 30 lančen. A do tada se I vidimo. dobro. I do tada se vidimo. Poz.